Ćao drugari, evo nas opet na isto mesto u isto vreme. Spremni za nova saznanja. I dobro druženje. Nas troje smo savladali početnu tremu pred kamerama. A vi ste, nadam se, zapamtili kad nas gledate. Ma bolje da podsjetimo naše drugare. Gledajte nas svake srede od 17.30, četvrtkom u 14 i nedeljom u 12 sati. E, a u ovoj epizodi serijala K5+ za malce govorit ćemo o... Ajde, devojke, pomozite, o čemu govorimo? Ovog puta govorimo o zlatnim pravilima komunikacije, o belančevinama, ugljenim hidratima, vitaminima i mineralima, dok ćemo u rubrici o kulturi fizičke aktivnosti pričati o tome da li je bolje hodanje i trčanje ili sedanje i ležanje. O značaju vode i vazduha pričat ćemo u delu emisije koji se odnosi na kulturu očuvanja životne sredine, dok će profesor Nenad Stojilković pokušati da nam objasni šta je nacija, nacionalnost ili rodoljublje. Vežite se, polećemo! U prethodnoj emisiji smo spomenuli kako lepa reč i gvozda na vrat otvara. A zamislite šta tek rade četiri reči. Te četiri reči, čarobne reči su molim, hvala, izvini i izvoli. Kada bi se samo malo češće upotrebljavale, promenili bi ceo svet. Jedna od prvih reči koju učimo kada smo mali je hvala. Obično kada bi nam neko dao čokoladu ili neki poklon, mama i tata bi nas opomenuli rečima kako se kaže. Zato, kada nekome nešto dajemo, kažemo izvoli. Kad on kaže hvala, mi kažemo molim. Kao neki začarani krug. Postoje četiri čarobne reči kojima se ružno ponašanje leči. Za njih zna svako ko drugarstvo voli, hvala, molim, izvini, izvoli. Pomoću tih kratkih čarobnih reči svaka se svađa i svaka tuga leči. I kod kuće, i u školi, hvala, molim, izvini, izvoli. Bravo, Nađe, kako si to lepo izrecitovala. A sada Kalina i Nemanja. Ćao drugari, evo nas na piću kao što smo vam obećali u prošloj epizodi. Deco, da li ti znaš šta su zlatna pravila komunikacije? Ne, zašto imam onaj osjećaj da ćeš mi ti reći, bez obzira na moj odgovor? Kako si pametan, evo pročitat ću ti da slučaju nešto ja. Zlatno pravilo komunikacije. Pri dolasku u društvo, pozdravite prisutne. Predstavite osobe koje ostale ne poznaju. Pri upoznavanju pružite ruku i rukujte se. Ni suviše jakim stiskom, ni suviše slabim. Izgovorite svoje ime. Oslavljavajte sagovornika sa gospođo i gospodine. A nikako sa ej ili ti. Ne upadajte drugim u reč. Ne ispitujte sagovornika. Govorite stranim jezikom pred onima koji ga ne razumeju. Razgovarajte i slušajte bez uzrečica i psovki. U društvu se ne došaptavite. Ne ponavljajte 100 puta jedno te isto. Ne govorite odsutnima, ne govorite on i ona, već te osobe oslovljavajte po imenu. Ne završavajte sagovornik u rečenice. Ako zjevate, stavite ruku na usta. Pri kijenju i kašljenju stavite maramicu na nos i usta. Ovo toga moj drugar i ja stalno radim.
Aha, pogledaj mu u oči. Pa dobro, tek imamo 13 godina. Naučit ćemo, ima vremena. Volela bih da smo i mi sada u nekom lokalu van ovog studija, ali čekajte da vam još nešto ispričam. Da li ste znali da ljubaznost stimuliše proizvodnju serotonina? Ovaj hormon pomaže da rane na koži brzo zarastu, da se osjećate smireno i najvažnije od svega da budete srećni. Pored toga, ljubaznost pospešuje i proizvodnju endorfina, što je prirodni lek protiv bolova. Kada ste prijatni i ljubazni prema ljudima u svojoj okolini, tada se u vašem organizmu proizvodi specijalan hormon poznat kao hormon zagrljaja. On ima umirujući efekat na organizam, tera vas da budete velikodušni i da imate više poverenja u ljude. Ovo što ću vam sada reći više se odnosi na mame i tate, tetke, strine, teče i naravno nastavnike. Dokazano je i da ljubazni i saosećeni ljudi sporije stare od onih koji to nisu. Mi smo se zapričali, a stigli smo i do kraja ove rubrike. Važno je da znamo, budi ljubazan kad god je to moguće, a moguće je uvek. I osmeh na lice za početak. Dragi drugari, pre nego što nam Vanja kaže nešto više o vitaminima, belančevinama, mineralima u našoj ishrani, želim da vam ispričam sledeće. Prema istraživanjima Instituta Batut, svako treće dete u našoj zemlji je prekomerno hranjeno. Čak 28,2% dece uzrasta od 7 do 14 godina je prekomerno hranjeno, od čega je 13,7% gojazno. Glavni uzrok ovakvog stanja je nepravilna ishrana. Zato je važno da naučimo što više o zdravoj ishrani, da ne ponavljamo greške naših roditelja i drugara. Pretvorila sam se u uvo. Proteini prema poreklu mogu biti životinski i biljni. Proteini imaju gradivnu ulogu, ulaze u građu ćelije i tkiva, omogućavaju rast i razvoj organizma. Proteini predstavljaju izvor energije. Ulaze u sastav fermenata koji regulišu metaboličke procese, pomažu stvaranje nekih vitamina, hormona i predstavljaju zaštitni materijal. Povećane potrebe za proteinima su u periodu rasta i razvoja, u trudnoći i dojenju, kao i pri sportskim aktivnostima. Nedostatak proteina u organizmu može izazvati neke poremećaje kod dece, kao što su poremećaje rasta i razvoja, smanjenje otpornosti organizma, malokrvnost, teškog zarastanja rana, poremeće u funkciji mozga. Hronični nedostatak proteina u organizmu u periodu ranog detinjstva može dovesti do pojave sindroma proteinskog deficita. Kod odraslih nedostatak proteina u organizmu može dovesti do rane senilnosti, kod žena do smanjene plodnosti, do pobačaja i prevremenih poremećaja. Ali isto tako nije preporučljivo unositi i preterane količine proteina. Naprimer, preterana upotreba mesa može izazvati kancer dojke, kao i neke kardiovaskularne bolesti. Prirodni izvori belančevina su namirnice životinskog porekla, jaja, mleko i mlečni proizvodi, iznutrice, meso, a od namirnica biljnog porekla su soja, pasulj, grašak, krompir, badem, lešnik. Jaja su namirnice koje su bitne za ishranu dece i odraslih. Prosječna težina kokošijeg jaja je 50 grama, a energetska vrednost 100 grama kokošijeg jaja je 151 kilokalorija. Jaja sadrže dosta proteina, odlikuje se visokom biološkom vrednošću u odnosu na ostale namirnice životinskog porekla. Žumanac jaja je dobar izvor gvožđa, vitamina A i D. Nedostatak jaja je visok sadržaj holesterola i to u žumancetu, pa se do toga mora voditi računa o upotrebi jaja u ishrani. Preporučuje se da se nedeljno pojede od 3 do 4 jaja, imajući u vidu da se jaja nalaze i u drugim namirnicama. Posle ovakve priče, evo još malo statistike. Zvanični podaci ukažu da se svake godine na redovnim sistematskim pregledima otkrije da sve veći broj dece ima deformitet kičme.
Čak 80% ljudske populacije ima krivu kičmu. To je bolest broj 1 modernog društva, a najviše se javlja u pubertetu od 10. do 17. godine. Posledice su velike i po zdravlje dece kada se zna koliko vremena provode pored kompjutera, televizora i na telefonu. Marija, Marija, gde si? Imaš li nešto da nam kažeš na ovu temu? Iskreno, dragi drugari, ja nešto ne volim da trčim, a slabo i hodam. Najviše volim da sedim, da ležim, da se vozim kolima, zato što sam stalno prehlađena i bolešljiva i nije mi nešto dobro, pa još i da trčim. Naprimjer, moja drugarica, njoj je stalno dobro, ona je zdrava, diše punim plućima, pa ona može da trči i da se bavi sportom, ali ja zaista ne mogu. Da se bave sportom, jer ja kažem, bavljanje sportom je kada izađu da se šetaju ubrzani hod, kada igraju žmurke, deca, to se sve manje i manje vidi po ulicama. Vožnje bicikle, roleri, znači ne mora da bude i aktivno bavljanje sporta u sportskoj hali. Svakodnevna aktivnost je mnogo bitna da bude van sobe. Bolje da trčimo i da hodamo ili da ležemo i da gledamo igrice? Pa trčimo i da hodimo. Zašto je dobra fizička aktivnost? Pa da bismo se lakše razvili i bolje. Najzdravije je kad radimo vežbe, a ne da sedimo pored kompjutera i se izležavamo. Sport je veoma zdrav i odrasli, deco, razvijamo se, brže rastemo, veći smo i to sve zajedno i zdravo hranimo. A reci mi, jesi ti zdravo hraniš? Pa da, nekad i može i nekad i slatko, ali umereno. Bitna karika pri bavljenju sportu je pravilna ishrana sportista, što je mnogo bitno za i za običan život, znači za normalan život, a posebno za bavljenje sportom. Ne postoji neki recept da li treba nešto, mislim na sportiste koji se bave u našem gradu, znači sportom, za mlađe populacije, znači specijalan vid ishrane. Samo hoću da napomenem da mladi sportisti uzimaju malo pojačanu ishranu i ovako su u razvoju, znači u periodu razvoja do puberteta i u periodu adolescencije, i samo bavljanje sportom povećava njihove potrebe za unošenjem hrane. Fizička aktivnost je veoma važna, deco, posebno u periodu razvoja dok ste još u školi. Ako se sada ne naviknete na fizičku aktivnost, mnogo će vam teže biti kasnije. I hodanje je fizička aktivnost, a tek trčanje. Lekari kažu da je i pola sata dnevno dovoljno kako bismo bili zdravi. A šta će se desiti lenjivcima koji više vole da leže po ceo dan? Problemi sa lokomotornim aparatom, u smislu lošeg sedenja, dugog sedenja, deformiteta kičme zbog toga, kifoze, skolioze, naročito u današnjem vremenu kada deca sve više vremena provode
u kući. Deca provode vreme uz kompjuter, uz telefone, tablete. Vrlo malo dece možemo naći u školskim dvorištima. I to su uglavnom problemi sa kičmom, da? Uglavnom se odrazi na kičmu, posle iz kičme krenu i deformiteti na kolenima, kukovima i sve to gledamo. Da kroz ovih 45 minuta koliko traje časa njima, kroz vežbice u tom malom i kratkom periodu, da uradimo ono što je njima potrebno i dovoljno za taj nedeljni period. Čuli ste i sada oprezno. Umesto što u školu idete kolima, idite pešaka, šetajte, trčite, hodajte. Nemojte po ceo dan da sedite pored televizora ili pored mobilnih telefona, jer to može da šteti vašem zdravlju. Tačnije, to će da bude Air Water Challenge. Ili na srpskom, Voda-Vazduh Challenge. To je challenge u kome se one i ja takmičimo koja će duže da izdrži pod vodom. Mislim da obe znamo ko će to da pobedi. Aha, sačekaj prvo da se takmičimo, pa ćemo kasnije da komentarišemo o pobedniku. I nagradi! Dobro, ajde. E sad, ispred sebe imamo kadicu, ili što god to trebalo da predstavlja. Koja je napunjena toplom vodom. Prvo ću ja roniti. A ja ću meriti vreme. A kasnije će ona roniti. A ja ću njoj meriti vreme. I naravno pobednik dobije nagradu. Pa da počnemo. I prelazimo na challenge. Spremni smo! 3, 4, sad! Prikivam. Dakle? 17 sekundi. Uhu! A sada? Manja. I sada je ona na redu. Pa da počnemo. 3, 4, sad. Uhu!
sekundi. I ko je pobednik? Ko je pobednik? Neću da odgovorim na to. Nakon onih kolača ožednala sam. Ali imamo rešenje za to. Dakle, drugari, danas smo videli koliko su voda i vazduh bitni za naš život i naše zdravlje. A takođe znamo i da voda velikim delom sačinjava naše telo. I za rad naših mišića i organa kiseonik je preko potreban. A biljkama, životinjama i drugim organizmama voda i vazduh predstavljaju životno stanište. Pored toga, važni su za proces disanja i proces fotosinteze. Nismo ni svesni koliko su čista voda i vazduh bitni i nama potrebni. Jer nam vreme ističe i sad kuca. Tik, tak, tik, tak. I mi nemamo vremena za gubljenje. I zato moramo što pre da se probudimo. Jer ukoliko se budemo probudili prekasno, ništa nećemo uraditi. A zamislite samo kako bi svet izgledao kada bi nam vodi vazduh bili potpuno zagađeni. To ne mogu da zamislim. E, da se to ne bi desilo, potrebno da sačuvamo ono malo vode i vazduha što nam je ostalo. Nadamo se da smo vas nečemu naučili. I da ste izvukli pouku iz današnjeg videa. Dakle, do sledećeg susreta. Ćao! Dragi drugari, sledi čas istorije. Samo što nije došao profesor Nenad Stojljković, a koliko vidim, Nađa je spremna da ovoga puta propita profesora o nekim važnim pitanjima iz istorije. Imam brojna pitanja za našeg profesora. Evo ga, stiže! Dobar dan, drugari. Evo, stigo sam. Dobar dan, profesore. Je li vas prošla trema nakon prethodne emisije? Jeste malo. U redu. Prošli put smo saznali po čemu je bitna za našu nacionalnu istoriju 1918. godina. A sada bih voljela da nam objasnite šta je to uopšte nacija? Da li je to narod jedne zemlje? Nacija i narod su manje više slični pojmovi. Razlikuju se u tome što narod predstavlja pre svega ljude koji žive na određenoj teritoriji, koji imaju zajednički jezik, kulturu i običaje, a nacija je malo širi pojam i ono označava sve narode koji žive na toj teritoriji. Primjer je recimo Sjedinjene Američke Države. Oni nisu narod, odnosno Amerikanci nisu narod, već nacija, zato što su nastali od brojnih naroda koji su se naselili u Sjedinjenim Američkim Državama. Dobro. Šta je nacionalizam? Često se čuje da je nacionalizam nešto negativno. Može li neko za sebe da kaže da je nacionalista, a da to nije ništa loše? Nacionalizam je jedna ideologija koja je nastala u 19. veku. U početku nije imala loše značenje, to označavala je sve ljude koji vole svoju otadžbinu, vole svoju državu i žele da daju sve da bi ona bila uspešna. Vremenom će zbog nekih ljudi nacionalizam dobiti loše značenje i vremenom će nacionalizam početi da označava ljude koji vole svoju otadžbinu, ali istovremeno i druge države, odnosno narode drugih država, ne vole toliko. Ipak danas može se reći da budete nacionalista, a da nemate neko loše značenje. Šta je to rodoljublje? Da li je to patriotizam? Obe reči označavaju ljubav prema svojoj zemlji, otadžbini, narodu, a čini se da se i one ponekad koriste u negativnom kontekstu. Zašto? Nacionalizam, rodoljube i patriotizam jesu praktično slične reči, odnosno reči koje imaju isto značenje. Danas se umjesto nacionalizma koristi patriotizam kako bi upravo označio ljubav prema svojoj otadžbini bez mržnje prema nekom drugom narodu, kao što je upravo i rodoljube. Hvala profesore Stojljkoviću, vidimo se za 7 dana. Hvala, doviđenja. Doviđenja. Narodići, završili smo i drugu epizodu serijala K5+ za malce. Ne mogu da verujem, kao da vreme leti. E, drage moje drugarice, zato što se sa mnom u društvu. Dok se ti šepuriš, ispričat ću jedan vic našim drugarima. Učili prvaci slovo A. Učiteljica napiše na tabli slovo A i kaže: "Hajde da vidim ko će pogoditi ovo slovo." Pevica skine kapu, baci prema tabli i vikne: "Evo, ja sam pogodio." I ja sam se setila jedne fore. Pita mama Pericu: "Sine, ima li petica u školi?" A on odgovara: "Ima, ima, dobijaju deca."
To je sve što smo vam pripremili, dragi drugari, u ovom izdanju serijala. Vidimo se za 7 dana na istom mestu u isto vreme. Ćao!